نشهد عنه السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله
الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. और ट्रांसलेशन करेंगे साथ साथ ट्रांसलेशन आप करेंगे सर. ये अल्लाह ताला का फजल है. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur kaže, ovo je veliki blagoslov Allaha svemogućeg, da mi je odobrio da upoznam Ahmedi muslimane ove erije još jednom. U Maleziji i u Indoneziji stanje džemata je takvo da nije moguće meni doći tako često u posjet ovim državama. Tako da Singapur je mjesto gdje Allah učini da se članovi džemata mogu sastati. Allah svemogući neka stvori takvo stanje uskoro da imamo mogućnosti u ovim državama i da halifa doba može doći u posjet ovim državama i da se upozna sa ljudima. इंडोनेशिया और मलेशिया से 3000 से ऊपर अहमदी आए हैं. Sada iz Malezije i Indonezije preko 3000 Ahmedi su došli ovdje. Većina njih je Ahmedi muslimani iz Indonezije. Pored toga Tajland, Burma, Filipini i drugih država ovog regiona su Ahmedi muslimani su došli ovdje. I neki ne Ahmedi su također došli. U svakom slučaju, ovo je Allahov blagoslov da nam je On učinio da se možemo upoznati i sastati. U ovom regionu Indonezija je takva država zbog Ahmedi muslimana. Ahmedi su proganjani konstantno. I nekoliko je šehida ovdje u ovoj eriji. I sve se to desilo zbog vlade i članova vlade. I ovo se dešava i ne da je počelo i završilo se, nego se nastavlja. Otprilike prije 7 godina sam došao ovdje prvi put. U to doba ili nešto prije toga bilo je proganjanja i
proganjanja Ahmedi i muslimana u Indoneziji. Napade na džamije su se također dešavala i velika šteta je nanesena. Ahmedi i muslimani su napadani, izgubili su živote i imovinu. U svakom slučaju poslije toga ovo se nastavilo, ovo napadanje se nastavilo i povećalo na mnoge načine. Nastavilo se gubitak života i imovine i vrlo dobro znate kako očajni i tragični na kakav tragičan način su Ahmedije ubijani u prisustvu policije. Ovo je takvo zlodjelo da novinari koji su bili tu kritikovali su ovu situaciju. Sada zbog novina i medije svijet je postao jako blizak. Tako odjednom kako god se zlodjelo desi, odjednom se proširi po cijelom svijetu. To jeste, detalji tog događaja se dostignu do svih ljudi širom svijeta. I svjetska pažnja se okrenula na ovaj problem. I glasovi su se uzdigli oko ovog događaja. I sve te institucije i ljudi koji su se oglasili protiv ove zajednice, protiv ovih zlodjela protiv naše zajednice, su dobri ljudi. Ali svako zlodjelo i opresija koja se desi džematu, Allah svemogući dadne da nešto dobro izađe iz toga na neki način. Zbog ove opresije i zlodjela na Ahmedi muslimane u Indoneziji, zbog toga je bilo dosta rješenja širom svijeta. U Africi, u malim mjestima, kada su vidjeli video kad su ubili one 4 Ahmedi muslimane, jedan veliki akademik tamo kada je vidio ovaj video, oni su odlučili takvo zlodjelo se može desiti samo protiv pravih vjernika, zato prihvatamo Ahmedijet danas. Zbog ovog zlodjela i proganjanja mnogi su ljudi prihvatili džemat ne samo u Indoneziji nego u drugim mjestima širom svijeta. Poslije Pakistana, Indonezija je takva država gdje historija ovog zlodjela i opresije se zapisuju. Gdje Ahmedi su žrtve ogromnih zlodjela i opresije, proganjanja. U Indoneziji imaju u Indoneziji se ova opresija malo stišava, ali u Pakistanu se nastavlja. I ova nepravda, ovo se odvija u ime Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ova zlodjela se
odvijaju u ime onog poslanika čije je život pun pravde prema svima. Ovo se odvija u ime Allaha koji uvijek uči da budemo dobri i tolerantni prema ljudima i pravda i uči pravdi. Oni ovo čine u ime tog poslanika koji je milost za cijelo čovječanstvo. Rahmetulillahi amin. Ovo čine u ime tog poslanika koji je zaustavio nepravdu čak i na prvim linijama za vrijeme rata. Na borbenim linijama za vrijeme rata. Koji je pokazao nevolju kada je jedan njegov sljedbenik ubio neprijatelja koji je izgovorio šehadet. I kada je taj odgovorio, ali on je samo to izgovorio, ovaj neprijatelj je samo izgovorio samo zato što se prepao mača. Tada je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Jesi li ti otvorio njegovo srce da vidiš šta je unutra?" To što je on proučio šehadet iz straha ili iz srca. U svakom slučaju, ovdje je vrhunac nepravde i proganjanja, u Pakistanu je vrhunac nepravde i proganjanja i oni koji izgovaraju šehadet su torturisani na očajne načine. I rezultat toga ponašanja tih mulasa u Pakistanu se širi i ovamo u Indoneziji. Kad god imaju priliku, neprijatelji pokušaju da oštete Ahmedi muslimane. Ali ovo je također blagoslov od Allaha da što više se neprijatelji protive, Ahmedijet se širi u isto vrijeme. Naši neprijatelji ne znaju da je Ahmedijet taj istiniti islam koji je stavio svoje korijenje u naše srca i ti korijeni su čvrsto u našim srcima. I nikakvi neprijatelji niti neki njihovo ponašanje ne može da iskorijeni te korijene iz naših srca. Ahmedi, kada vide ove primjere milosti Allaha svemogućeg, kako se mogu okrenuti svoja lica i srca od Allaha? Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem, kad se vežemo sa njim, kako možemo prekinuti tu vezu? Ta veza koja učvršćuje i vezu sa Allahom i sa poslanikom, i koja pokazuje čvrstinu vjere koju ne Ahmedi muslimani ne poznaju. Tako da svaki Ahmedi ima odgovornost da u ovim napadima treba da budu sve čvršći u svojoj vjeri.
I treba da konstantno slijedi put sabura. I u svojoj vjeri i odanosti treba da stalno napreduju. I treba da dove za svoje strpljenje. Jer strpljenje je nešto što Allah daje. I da bi dobili blagoslove Allaha svemogućeg, pokorite se Allahu i molite, to je neophodno. Slično tome također moraju popraviti, unaprijediti svoje praktično stanje i da obrate pažnju na to. Pokoravanje Allahu i da reformišete svoje stanje nije samo posao onih Ahmedi i muslimana protiv koji se drži proganjanje, nego svakog Ahmedi muslimana i mora svaki Ahmedi da se sam ispituje. U Ahmedi u Singaru i Burmi i Tajlandu i svim državama, ako se ne ispitivaju i ne ispitivaju stanje svoje vjere, onda ne mogu ići naprijed. A ako ne napredujemo, onda nema potrebe da postajemo Ahmedi. Tako da to je odgovornost svakog Ahmedi muslimana da on treba da obrati pažnju, da mu se unapređuje vjera i odanost. Ja sam spomenuo Maleziju, a također postoje neprijatelji u Maleziji, opozicija. I s vremena na vrijeme se to ukaže. Ali u stanju u Indoneziji nije tako slično kao u Maleziji. Ovo stanje, opozicija je stavila neke znakove ovdje ili ondje. Na kojima piše da Kadijaniz nisu muslimani ili nešto slično tome. Što sigurno kada Ahmedi pogledaju na to, sigurno su povrijeđeni. Na različitim mjestima ovi posteri ponižavaju i vrijeđaju Ahmedi muslimane, ali Ahmedi muslimani zato što ne uzimaju zakon u svoje ruke, uvijek pokazuju strpljenje kada vide ovakve stvari. Allah svemogući zna da smo mi Ahmedi muslimani. Mi znamo da smo daleko bolji muslimani nego ti ljudi. Mi znamo da su nam srca puna ljubavi za Allaha i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: La ilaha illallah Muhammedu Rasulullah. Onaj koji kaže to, ne zovite tu osobu nevjernikom. Jer ako nazovete tu osobu kafirom, to je vama grijeh. A on je rekao, ona osoba koja kaže la ilaha illallah, on je musliman. Allah svemogući kaže, i Kur'an kaže, svi koji ti nazovu selam,
Ne smijete reći da nije vjernik. बल्कि कुरान शरीफ तो कहता है कि जो तुम्हें सलाम कहता है, जो सलाम करे उसे Tako da ovo je učenje časnog Kur'ana. I ovi ljudi su izmislili svoj neki islam. Iz Allahovih naredbi oni su napravili šprdačinu od tih naredbi zbog svojih nekih ciljeva. Predsjednik indonezijskog džemata kažu znakovi su tu, međutim ljudi više ne mare za njima. Fini ljudi među Ahmedi muslimanima, oni znaju da je to samo da to samo mulasi pokazuju svoje ciljeve. Ime islama je ovdje ismijavano od opozicije. I oni hoće da mijenjaju islam kako njima odgovara. Ali istinski islam je onaj koji je zasnovan na naredbama Allaha svemogućeg i časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Nedavno u Maleziji kršćanski otac je rekao da ako kršćani kažu Allah, onda to nema nikakvih problema, da to nije nikakav problem. Ovi muslimanski ulema su se uzdigli kao kako on može to reći. I otišli su na sud sa ovim slučajem. I sud je odlučio da riječ Allah se može koristiti samo od strane muslimana. I niko nema pravo da kaže Allah također pripada meni. Znači niko nema pravo da to kaže. Tako da ovo svjetski ljudi u ime Allaha su također stavili ograničenje na Allaha i ograničili su Allaha. Oni misle da samo muslimani imaju pravo koristiti riječ Allah. I ti koji neznanci mulasi koji to kažu, koji misle tako, ali oni koji odlučuju o tom, time što su učinili, što su napravili takvu odluku, također su donijeli loš ugled na islam. Allah se mogući kaže Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah je Rab svih ljudi, bili oni muslimani ili nemuslimani. Onda Allah kaže Allah daje koliko kome hoće. Ovi Jevreji, kršćani i drugi ljudi, zar im neko drugi daje opskrbu? U skladu sa njihovom odlukom, ako kršćanin kaže Allah mi je dao opskrbu, onda je to kriminal koji se ne može oprostiti.
ताला रिस्क देता है तो ये नाकाबिले माफी जुर्म है। Menurut para ulama yang seperti itu, kalau Allah svemogući bahwa yang memberikan rezeki kepada saya kaže kroz prethodne poslanike orang Kristen itu telah melakukan pelanggaran yang sangat luar da je Allah vaš gospodar i gospodar ljudi prije vas. ये कहलवाता है Allah koji je vaš rab i gospodar i vaših predaka. Allah Ta'ala juga berfirman bahwa kata Allah itu digunakan juga oleh Tako da Allah svemogući, है और तुम्हारे आबा व अजदाद का भी रब है। bahwa Allah itu kako oni mogu imati monopol na Boga tako? ataupun leluhur kamu. बस अल्लाह Kako to da samo muslimani imaju monopol na Allaha? कहाँ से उजारादारी हो गई? अल्लाह ताला पर मुसलमानों की उजारादारी कहाँ से हो गई? Yaitu bahwa dari mana Allah Ta'ala orang-orang Islam telah mendapatkan A onda kada se obraća ljudima knjige, kršćanima, dari Allah Ta'ala u Maleziji su odlučili da se riječ Allah može koristiti samo od strane muslimana. उन ईसाइयों के बारे में जिनके मुतालिक मलेशिया की अदालत फैसला करती है कि अल्लाह का लफ्ज़ सिर्फ मुसलमान इस्तेमाल कर सकते हैं। Recite, vi ljudi knjige donesite ovakvu odluku i udružimo se oko onoga od čega što nam je isto, da se ne klanjamo nikom drugom osim Allahu. इस कलमा की तरफ आ जाओ जो हमारे और तुम्हारे दरमियान मुश्तरक है कि हम अल्लाह के सिवा किसी की इबादत नहीं करेंगे। hal berkenaan dengan ahli kitab yang keputusannya telah diberikan oleh pengadilan Malaysia misalnya, Allah Ta'ala berfirman To jeste, wahai ahli kitab, zajednička stvar među svima nama je Allah. Tuhan kamu dan Tuhan Ovo nam je zajedničko među kršćanima i muslimanima. यानी कदर मुशरिक अल्लाह ताला की जात है। मुसलमानों और Kao što muslimani imaju pravo da kažu Allah, tako i kršćani imaju pravo da kažu Allah, ada hubungan yang da koriste ovu riječ. orang Kristen dan orang Islam adalah I na sličan način तरह मुसलमानों को अल्लाह कहने svi imaju pravo da kažu Allah kao što imaju muslimani pravo na to. Tako da orang Kristen pun mempunyai hak untuk mengatakan neki Ahmedi su me pitali o ovom, zato sam ovo spomenuo. begitu juga siapapun mempunyai hak untuk menggunakan kata Allah Ta'ala. Časni Kur'an je pun ovakvih primjera बाद अहमदी इस बारे में पूछते हैं इसलिए gdje Allah svemogući spominje Bagian orang Ahmadi menanyakan sebe kao Allaha svih ljudi. तो ऐसी मिसालों से भरा पड़ा है di dalam Al-Quranul Karim banyak sekali contoh-contoh yang seperti yang sudah saya jelaskan. जहाँ अल्लाह Nijedna osoba, nijedna religija, nijedna vlada, nijedan sud nemaju monopol na korištenju ove riječi. किसी शख्स की, किसी फिरके की, किसी मजहब की, किसी हुकूमत की, किसी अदालत की अल्लाह ताला के लफ्ज़ पर उजारादारी Allah svemogući nije kao neki proizvod. Satu kelompok atau suatu golongan On je Rabbul Alemin, yang lain atau pengadilan mana gospodar cijele galaksije, cijelog svijeta. Danas samo Ahmedis mogu reći ljudima šta je istinsko učenje Islama. रब्बुल आलमीन है। ia adalah Rabbul Alamin. आज दुनिया I को अहमदी ही बता सकते हैं šta je Allah svemogući, क्या है। kakav je njegov status Ya, orang-orang Ahmadillah yang dapat mengatakan bagaimana ajaran Islam i kakva je stvarnost istinitih učenja Islama. apa zat dan Non-Ahmedis su učinili हकीकत क्या है। dan apa šalu za ove nemuslimane. तो जैसा कि मैंने कहा इस्लाम को गैरों के लिए इस्तेज़ा का सामान बना दिया है। Mi sada imamo odgovornost, svi Ahmedi u Maleziji, da nastave širiti učenja Islama i mudrost svim ljudima svoje države. बहरहाल मलेशिया के अहमदियों का काम है कि हिकमत से इस्लाम की तालीम अपने हमवतनों को बताते रहें। Treba da im kažu merupakan kewajiban orang-orang Ahmadi di Malaysia dengan penuh hikmah bijaksana untuk bagaimana zašto slijedite ovu ulemu i ponižavate učenja Islama. को बताएं कि तुम क्यों इन उलमा के नाम निहाद उलमा के पीछे चलकर इस्लाम की खूबसूरत तालीम को बदनाम कर रहे हो। Da Allah ukloni ove store, njihove budaleštine od njih, store na njihovim umovima, हालत के पर्दों को दूर zastore.
अल्लाह ताला इनकी जहालत के पर्दों को Spomenuo sam Indoneziju i Maleziju. menyingkapkan tutup dari Ahmedi muslimani u Singapuru možda misle došao je u našu državu, a priča o drugim državama. शायद सिंगापुर के अहमदी सोचते हों कि आए तो हमारे मुल्क में हैं और Tako da prvo što bih htjela reći, svaki Ahmedi treba da upamti da vjernici mumini, oni su kao jedno tijelo. तो पहली बात तो ये कि हर अहमदी Ako jednog boli, onda također i ostali osjete tu bol. yang penting harus dipahami bahwa oleh orang Ahmadi bahwa orang-orang mukmin adalah sebagai satu badan. Tako da एक को तकलीफ Ahmedi koji žive u ovim državama तकलीफ पहुंचती है gdje ima opozicije i proganjanja, onda svaki Ahmedi koji živi bilo gdje u svijetu treba da osjeti istu bol. मुल्कों में रहने वाले अहमदियों को जहां उनको तकलीफें दी जा रही हैं हर अहमदी को दुनिया के हर अहमदी को महसूस करना चाहिए Oleh karena itu di mana I drugo, Ahmadi mendapatkan želim reći Ahmedi muslimanima u Singapuru, stanje ovdje je dobro. seluruh dunia harus merasakan kesulitan yang dihadapi oleh orang-orang Ahmadi yang demikian. Vlada के अहमदियों से भी मैं कहता हूं ne dozvoljava कि हालात अच्छे हैं da se govori protiv bilo koje religije. Pada orang-orang Ahmadi di Singapura bahwa keadaan kalian di sini baik. हुकूमत Ali किसी मजहब के खिलाफ बोलने की किसी को इजाजत नहीं देती to ne zaustavlja Tidak memberikan izin kepada da ljude da opisuju ljepotu svoje religije. terhadap hak-hak keagamaan. लेकिन Tako da s mudrošću बयान करने से भी नहीं idite i širite svoj krug tabliha učenja o islamu. Jelaskan mengenai hakikat I u svakom dijelu zajednice širite poruku islamskog islama i Ahmedijata. इसी तरह करते चले जाएं karena itu perluaslah medan To je pertabilikan Ahmadiyat. kalian dengan cara hikmah bijaksana. Ovdje, oni Ahmedi koji sjede ispred mene, bilo da su iz Singapura ili bilo koje druge države, Setiap level di dalam masyarakat. svi treba da upamte, हुए हैं bilo da je stanje dobro ili loše, mi Ahmedi muslimani, mi moramo pokazati pravo lice islama cijelom svijetu. Atau dari manapun, हमें याद रखना चाहिए कि चाहे हालात अच्छे हों या खराब हम अहमदी मुसलमानों ने इस्लाम का असल चेहरा दुनिया को दिखाना है bagaimanapun apakah yang mendapatkan Islam i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ingat bahwa kita orang-orang Ahmadi i njegov veliki karakter yang indah kepada dunia. i njegov lijepi život treba da bude objašnjen i opisan cijelom svijetu. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपके सीरत के खूबसूरत पहलुओं को दुनिया पर जाहिर करना है Dan tugas kita juga ialah Uzmite bilo koji dio života časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kao primjer. akhlak hadrat Rasulullah. Allah svemogući kaže, svaki dio njegovog života za pravog vjernika je primjer koji treba da slijede. Riwayat hidup hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. अल्लाह ताला फरमाता है कि आप Bilo da se radi o kućnim poslovima ili društvenim u odnosu na druge ljude, Hadrat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah uswatun hasanah. ili kako da se nositi sa drugim religijama, ljudima drugih religija ili drugih država. Apakah itu masalah di rumah tangga Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je savršen primjer za sve nas. Tako da orang-orang yang di kada trebamo predstaviti ovaj karakter drugim ljudima, moramo onda slijediti taj primjer i ponašati se po tom primjeru. सीरत बयान करनी है तो खुद भी इस पर अमल करना होगा Jadi kalau kita Kroz naš praktični primjer mi moramo privući druge ljude prema učenjima islama. kita pun harus mempelajari dan menerapkannya. अपने अमली नमूनों Kada treba da pokažemo lice milosti cijelom čovječanstvu, Contoh amalan kita masing-masing. जब रहमतुल आलमीन का mi moramo pokazati primjere bratstva Kan wajah hakiki dari i zajedničke ljubavi, dunia. तो खुद भी uzajamne ljubavi. प्यार मोहब्बत भाईचारे के नमूने Moramo reći ljudima Kita untuk učenja koja su sadržana u časnom Kur'anu mengenai hubungan persaudaraan i moramo reći svijetu dan persaudaraan. da bi razumjeli učenja časnog Kur'ana. U ovo doba Allah svemogući je poslao svoju
osobu voljenika časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i ako niste vezani sa tom osobom, onda ne osjetite veličanstvo tog učenja. Ako niste vezani za imama ovog doba, onda bacate nevjerstvo na druge ljude. Bez ovoga, umjesto da uvlačite ljude bliže islamu, činit ćete da se oni idu dalje od islama. Tako da je ovo odgovornost svakog Ahmedi muslimana, da budemo zahvalni za blagoslove koje nam je Allah dao i u skladu sa proročanstvima časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, obećani Mesaja i Imam Mahdi sljedećih dana, onda moramo vjerovati u njega. Moramo ga prihvatiti. Ali kako možemo opisati ovu zahvalnost? Pokazati zahvalnost. Da bi pokazali zahvalnost, moramo se ponašati u skladu sa učenjima islama. Mi moramo se žrtvovati da bi razumjeli pravo učenje, istinsko učenje. Moramo se dobro potruditi. Tako da moramo mnogo pažnje obratiti na ovo. Još je mnogo stvari, međutim nemam dovoljno vremena da objasnim sve stvari sada ovdje vama. Ovo je veliki blagoslov od Allaha svemogućeg, da u ovo doba i pored toga što smo daleko, Allah je omogućio kroz MTA, je stvorio vezu između svih članova naše zajednice. Tako da moji govori i programi koji se pokazuju na tom kanalu, slušajte ih, pratite ove programe. Ja sam pogledao i čak i neki koji rade za džemat ne slušaju hudbe redovno. Ovi govori, ja se trudim da budu na temu koje su neophodne u tom periodu, tako da uvijek slušajte ove govore petkom. Tako da u svijetu svugdje učenja Ahmedijata i Islama se zasnuje i da se proširi po cijelom svijetu. Na kraju želio bi da predstavim nešto što je rekao obećani Mesaja alejhi salam o standardima koje želi da vidi među svim članovima svoje zajednice. On kaže, neophodno je da što god obećate, da ćete dati da vam religija bude na prvom mjestu u cijelom svijetu, onda održite ovo obećanje. I u skladu sa tim pokažete dobar primjer kroz svoj praktični život. I onda je rekao, spas Allaha, pomoć se daje onim ljudima
terus-menerus diperhatikan. koji uvijek और इसके मुताबिक se unapređuju का उम्दा नमूना u bogobojaznosti. Oni ne stoje na jednom mjestu. Kita harus berupaya I to su ljudi menerapkan atau menyesuaikan amalan kita. čiji će kraj biti veoma uspješan फिर आपने फरमाया i dobar. खुदा ताला की नुसरत उन्हीं के शामिल है I onda je on rekao, Allah svemogući nas je naučio dovu u časnom Kur'anu, जो हमेशा नेकी में आगे ही आगे कदम रखते हैं, Yaitu yang terus-menerus maju di dalam kebaikan demi kebaikan एक जगह नहीं ठहर जाते, dan tidak berhenti di satu tempat. और वही हैं जिनका učini i moju djecu i ženu boljim i da i reformiši ih. Akhir yang sangat baik. फिर फरमाया अल्लाह I kroz reformu ličnu i vaše dove treba da postignete bogobojazno stanje i u svojim molitvama, dovama. Tako da trebate dobiti i za svoju djecu i za svoje supruge, žene, Perbaikilah istri-istri ataupun pasangan-pasanganku dengan anak. jer mnoga kušnje dolaze zbog djece अपनी हालत की पाक तब्दीली और दुआओं के साथ साथ Yaitu i perubahan suci di dalam mnogi kušnje također prolazimo zbog žena. Tako da treba da naša djela budu svjedoci da ste istinski Ahmedi. istri atau pasangan-pasangan dan anak-anak. क्योंकि अक्सर फितने और On kaže, इंसान पर पड़ जाते हैं članovi našeg džemata treba da ovo vrlo jasno upamte. Karena anak keturunan. और अक्सर बीवी की वजह से Dan juga banyak juga Ne smiju nikada zaboraviti Allaha svemogućeg. चाहिए कि तुम्हारे अमाल तुम्हारे अहमदी होने पर गवाही दें। beliau alaihissalam bersabda bahwa amalan kalian hendaknya I svaki put Ahmadiyan kalian. treba da traže Allahovu pomoć. कि हमारी जमात को ये बात बहुत याद रखनी Bez toga čovjek je ništa. Beliau alaihissalam bersabda bahwa setiap Ahmadi harus mengingat hal ini. Tako da को किसी हालत में ना भुलाया जावे, svi mi अल्लाह ताला se trebamo preispitivati Baik itu dalam keadaan apapun tidak boleh do koje mjere smo poduzeli bogobojazne promjene. Da li postoje te promjene koje nas vode bliže Allahu? memohon I do koje mjere उसके बगैर se trudimo da nam djeca budu vezana za džemat? seseorang tidak mempunyai arti apa-apa. बस हम में से I do koje mjere अपने जायजे लेने की जरूरत se ponašamo u skladu sa učenjima časnog Kur'ana? Kita masing-masing. I takva djela हम में पाक तब्दीलियां हैं, da čak i opozicija treba da kaže da oni su bolji muslimani od nas. किस हद तक हम अपने बच्चों Da se ponašamo tako da čak i opozicija tvrdi da smo bolji muslimani. Mana kita telah berupaya untuk mengikatkan istri dan anak-anak kita kepada I treba da ispitujemo da li su naši primjeri takvi da čak i oni koji su protiv islama kažu ovo je zaista dobar primjer. गवाह कहें कि हमसे बेहतर मुसलमान हैं। amalan sedemikian rupa Ako postignemo taj status, lihat bahwa ternyata orang-orang ini adalah onda selamatnya dibanding kami. क्या हमारे नमूने ćemo kroz ovo postići blisko sa Allahom. देखकर इस्लाम की तरफ माइल हों? Ove Kita sudah sedemikian rupa sehingga orang-orang yang memusuhi Islam mengatakan i kroz ovo ćemo postati veći u brojevima. Islam I ova opozicija koja je trenutno prisutna protiv zajednice nestaće u dimu. हमें अल्लाह ताला का कुर्ब का बायस बनाएंगी। Allah svemogući yang akan menjadikan kita podaj nam da ojačaj našu vjeru, da si nam ti sve. में बढ़ाने का भी बायस बनेंगी। maka hal I u svakom momentu jumlah kita terus da vas Allah zaštiti बात के खिलाफ जो मुखालफतें हैं एक दिन हवा में उड़ जाएंगी। i da Allah svemogući berhubungan dengan permusuhan terhadap jemaat satu saat ukloni hilang lenyap. sve planove neprijatelja. ताला आप सबको और मुझे भी ईमान और ईकान में तरक्की दे। Mudah-mudahan Allah Ta'ala memberikan kemajuan keimanan dan keyakinan kepada saya dan kepada kita semua. Ali klanjati ovdje ili negdje drugo, jel bio में रखे। Dan terus-menerus melindungi dan Huzur kaže ja ću saći dole pa ćemo onda klanjati i bit će zavjet, tako da ako je neko već naglasio trebate se ponašati potom.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.